pravo pije. Pa sličan je, to je to ono. Tu su mi noge, vidiš, tu su sad tačno noge. Evo ga, na granici. To je to. Sad mi vidiš i noge. Ja. Fly down. See ya. Right. Radi, radi, radi. Motion sensor. Radi. Tamo je žurka. Ko je sljedeća opcija? Najsme školiti. Proći. Ko je sljedeća opcija? Samo ova je opcija. Ops. A! Gde je? Tu je. A! Beži me od noge. Eto druga. Vidi, sad da si ima dvojice. Daj se da te. A možeš ti tu da ispadeš? A, mora baš da bude senzor. Beži mi od ovoga. Beži, beži, beži. Kako što je nevoj. Buuu. Sve što prate je buu. Guli tu pat. Patku napad. Patku napad. Sada. Možda patka je trebalo da ostane. 37, 38, 39, 4, 41. Obri, obri, obri. Aj napad. Aha, da te prokada. Magic. I'm gonna love it, okay. Hvala li kad si teško na tenzor, jeli, ha? Sad sviđa. Ajde, ajde. Ej sad. Znaš ko je Megi? Znaš ko je Megi? Ezu. Ezu da mi. Ništa ne znaš. Ezu. Znaš sam ti. Mene si naš. Yeah.